Dobro jutro još jednom. 8 sati, Milane. Vreme je da se zaista razbudimo. Da, ali mislim da nam dobro ide. Mislim da smo onako nekako već orni, budni, veseli, okicovolike. Kažu da ljudi sa krupnim očima imaju dobru dušu. Ti i ja smo okati, znači dobri smo ljudi. Dobri smo ljudi. Ali ono što je važno jeste da u Beogradu konstantno možete da kupite jako zanimljive stvari koje naš narod pravi. Od šalova koji se vezu, džempera, evo hladno je ovo vreme, rukavice treba neke kupiti koje će zaista da štite ove nežne ženske ruke, pa i muške kape, jel? Kape, glavu, mi koji nemamo kosu, pogotovo kape i sinuse da nam zaštiti i tako dalje. Da li ima nešto da štiti mozak? Nema, to još nisu smislili, ali možda naš danjačni gost smisli i taj patent. Vidimo ovdje pregršt nekih lepih stvari. Sa nama ovoga jutra Dušan Šorak. U pitanju je festival koji traje godinama, Katapult. Dobro jutro. Dobro jutro vašim gledalcima i vašoj televiziji. Prvo odmah da odgovorim na ovo pitanje nešto što štiti mozak. I recimo, mogu bi da vam predstavim da vam pokažem ove kapi. U pitanju su potpuno prirodne kapi koje su jako bitne i rešavaju dosta stvari. Da počnemo od disanja. Molim vas, dajte, vi pričajte, ja ću da sipam. Koliko kapi? Ako ide u vodu, ide jedna kap, a recimo dobre su za disanje. Zašto kažem za disanje? Potpuno su prirodne i samim disanjem imate dobro raspoloženje. To su ti mirisi koji podižu raspoloženje. Tako je. To sam recimo spremio za vas. Za mene? Za vas. Ovo je tvoj potpuno prosto, ja sam ali Jelena je uzela, ukrala. nema veze, podelit ćemo, ti ja sve delimo. Božanstveno. To sam sad htio da vas pitam, malo imam nekih, malo me uhvatila neka prehrla i tako dalje, da vas ne davim sad svojim problemima. Evo jedna kapica za Jelenu. Jedna, ali vredna. I ona pomaže, nastavite, Dušane. Kod dosta stvari, evo tu dobit ćete i flyer o čemu se tu tačno radi. Sad, pre nego što nastavimo dalje, pomenuli ste također i šal, pa bih tom prilikom da vama uručim jedan ručni rad. U pitanju su tkalje iz udruženja Izvor. To je ovaj zeleni šal ovde. Jao, božanstveno, pa Jelena, vidi kako je. Uvek dobiješ bolje poklone. I u pitanju je uvek ručni rad, kada je festival Katapult u pitanju. Tako je i od Act Accessorize, u pitanju je Ana, naš izlagač koji je pravi nakit, ovo je također za vas. Mnogo vam hvala, kako ste me lepo darivali, a ja moram da pročitam šta piše ovde. Anđeo čuvar, poželi želju i stavi svoju ogrlicu. Neka te anđeoska krila uvek podsete da nisi sama i da je tvoj anđeo čuvar uvek sa tobom. To si ti, ja? Vidim da... Odigrao sam. Ti si anđeo čuvar. Evo, ali zaista je ovo lepo. Dolaze praznici i na vašem festivalu za malo novca mogu da obraduju svoje bližnje nekim darom, jel? Jeste, baš tako. Ja sam baš tom prilikom, s obzirom da idu praznici, doneo ovde dosta poklona za vaše gledaoce. To je ovo sa moje strane, sa desne strane. Jednostavno ih obradujem u ovim praznicima. To što ste pomenuli malo čas, jeste, u pravu ste. Jedino na Katapultu, što se tiče Beograda i Srbije, možda čak i u ovom regionu, gledaoci, kupci, to je jedino mjesto gdje mogu naći jedan unikatan poklon. Bilo da je u pitanju garderoba, nakit i čak antikvitet. Jer udruženje Katapult podržava stare zanate, podržava ručni rad u današnje vreme industrijske proizvodnje. Što ljudi dosta, što nam je zadovoljstvo, jer to ljudi dosta prepoznaju. Imamo čak i izuzetne situacije, recimo, diplomate kada putuju negdje u inostranstvo. Često dobijamo pozive iz kabineta, na primjer, ministra. Šta to poneti negde na poklon da predstavlja Srbiju i da je jako originalno. I onda dolaze tom prilikom kod nas da uzmu nešto što će lepo da ih reprezentuje. Hajde da vidimo sada. Svakako naši gledalci mogu da pozovu broj 377-8255. Uključe se također u program, a mi ćemo ih darivati zapravo Katapult festival. Ovo je, dodajte mi Dušane, molim vas da vidimo, ovo je za bebe, to je zvečkalica. Tako je, za svakoga ima po nešto. Ovo je za bebe zvečkalica. Ovo je isto, jel? Ne, ovo je
kaleidoskop. Pogledajte kroz njega sa druge strane. Jao, pogledaj kako je ovo sjajno. Jao, pa Dušane, vi ste meni sad otkrili potpuno drugu... Sada si otvorio konačno oči, jel? Ne, sad sam se razbudio, ako do sad nisam... Čekaj da vidimo, ja. Dušan me razbudio, ali moram samo da kažem, evo dok Jelena gleda ove divne poklone koje ste namenili našim gledalcima Srećne televizije, ja moram da kažem da jeste najlepša stvar što za neke pristojne pare, ali unikatne stvari koje oni kupuju kod vas je zapravo pravi poklon. Jer svako od nas se osjeti nekako posebno kad dobije nešto što je baš za tebe namenjeno. Tako je, to je u pitanju. Baš da se ljudi osjete posebno. I proizvodi, i sama atmosfera na našem festivalu. Katapult festival je trenutno na nekoliko lokacija. To nas često pitaju, a gde ste to sada? Imali smo neku manju selidbu. Katapult je stalna postavka u Knez Mihajlovoj 36, u zgradi SANU, Srpske akademije nauka i umetnosti. Druga lokacija je narednih 23 dana aktualno, u pitanju Delta City, i od 3. januara smo u tržnom centru Stadion. Ovom prilikom bi također pozdravio i tržni centar Stadion i tržni centar Delta City i ljude koji to vode, koji su prepoznali važnost Katapulta. Također imam jednu veliku novost da saopštim i vama i vašim gledalcima. Kao što ste rekli da se ljudi osjećaju posebno, važnost svega ovoga što radi Katapult već 10 godina je prepoznala i uprava grada Beograda i napravila zajedno s Katapultom jedan veliki koncept na nivou evropskih gradova, svih glavnih gradova. U pitanju je Katapult Open Concept, otvoreni koncept, koji se nalazi na Bezistanu. I cilj nam je da napravimo jedan otvoreni market koji će, kao što to već radi zatvoreni market, reprezentovati pred stranim turistima i domaćim posetiocama i grad i našu zemlju. I ovom prilikom želim da se zahvalim gradonačelniku na podršci i celoj upravi na podršci u ovom projektu. Ne bih poimence, da ne bih nekoga preskočio, stvarno hvala svima. Oni su prepoznali tu važnost Katapulta i način na koji reprezentuje grad i stvarno dali veliku podršku. Ja kada sam šetala Knez Mihajlovom, baš sam obratila pažnju i prošetala sam, da kažemo, Katapultom, jel? I ono što sam mogla da primetim jeste da stariji ljudi dosta prodaju svoje, da kažemo, stari nakit, od gožđuriju, šoljice, čajnike, jel? Jeste. Katapult, znači, kao što sam pomenuo, podržava stare zanate. Znači, u vreme industrijske proizvodnje, masovne proizvodnje, Katapult podržava nešto neobično, nešto unikatno i antikvitete. Znači, imamo stare zanate, ručne radove, imamo antikvitete. Kroz ovih 10 godina Katapult ima preko 300 članova. Znate, recimo, ako bismo to... Kako se može postati vaš član? Dolaskom u udruženje, slanjem prijave na mail, prikazivanjem svojih radova. Imate i društvene mreže, imate Instagram, imate Facebook, gde mogu naši gledalci da se uključe u sve to. Kad kažete 10 godina, to baš onako zvuči jedna ozbiljna cifra. Da kažemo, za 8 godina ćete doživjeti neko punoletstvo i tako dalje. Ali ono što meni se sviđa, izvini, molim te, da još jednom pozovemo naše gledalce koji su sa nama da se jave i da preuzmu zaista ove divne poklone. Malo pre smo pričali o temi nataliteta, evo sad zvečka koja je božanstvena izgleda i nekako sve se nadovezuje i sve se sklapa i zapravo ovo jutro zaista dobije smisao i potpuno jednu drugu dimenziju. Šta ste nam još doneli? Da li bi nam, inače prodisao sam, moram da vam kažem. Isto. Ja sam popila, da, isto. Jel osjećaš kako... Da, ali valjda što imam manje vode pa me... Tek me onda udarilo, ali osvežava. Osvežava i ja se tek osjećam Jelenin parfem koliko je dobar, jer sam prodisao. Hvala ti, Dušane, za to. Da, pa dosta, inače, mirisi utiču na raspoloženje. Malo kasnije, za par minuta će nam doći jedan divan cvećar i pričat će nam koliko cveće može da ulepša jednoj dami dan i šta je to aktuelno kada je u pitanju cveće. A moram da vam kažem, zamislite, dobro je što kada je u pitanju Katapult, vaši, ne mogu da kažem radnici, ali vaši predstavljači rade u prostorijima gde je toplo, je li tako? Tako je. Tako je, to je Knez Mihajlova 36, tržni centri. To je više stotina ljudi koji stvarno su jedna velika, kako da kažem, družina, skupina izlagača koji čine Katapult onim što jeste.
drugačiji su, malo su avangardni, moram da priznam, izlagači. Jeste, izuzetno su interesantni. Ja vas pozivam, naravno vi ste već bili, vaše gledalce, da svratite, da pogledate ovo što trenutno prikazujete je vila, čarobna vila, koja je prognozirala da će naredna godina za sve nas biti daleko uspešnije. Čak i za one koje ne veruju. Vrati mi tu vilu van. Ne, ali šta će glumac nego da se uhvati odmah za lutkarsko pozorište i za tako nešto. Ali neverovatno kako je ovo, odmah mi je onako privukla pažnju i eto, nisam ni znao. To pravi Danijela. Znate šta bi Danijela rekla da je sada ovdje? Šta bi Danijela rekla? Rekla bi da niko nije imun na čaroliju. Jel da? I na magiju. A na magiju, da, mislimo na čarobnu magiju. Tako je. Jer ljudi često, kada čuju reč magija, pomisle na vražbine i na crnu magiju. Međutim, život je magičan. Sad je u pitanju božićna magija. Božićna praznična. Ali nama ništa, nigdje ta mračna magija ne može ništa. Jelena, uz srećnu televiziju i kad smo mi ovako nasmejani i srećni, kad imamo ovakve goste, magije, sem novogodišnjih ne priznaju. Mnogo vam hvala, Dušane. Rekli ste gde mogu da vas posete i još jednom za kraj. Tako je, Knez Mihajlova 36 u centru Beograda je stalna postavka, Delta City trenutno narednih 20 dana, tržni centar Stadion od 3. januara smo i bezistan otvoreni koncept u saradnji sa gradom Beogradom. Još jednom se zahvaljujem upravi grada i gradonačelniku i vidimo se. Hvala, Dušane, na ovim darovima. Vidimo se svakako 3. januara na novoj lokaciji. Hvala puno. Hvala.